pustinji, nedaleko od grada Agrabe, dva čoveka prišla su pećini u obliku tigrove glave. Jedan od njih bio je visok, obučen u crno i na ramenu je imao prepredenog papagaja. Drugi je bio lopov po imenu Gazim. Najzad, čudesna pećina, uzviknuo je čovek u crnom. Svetlost je odbleskivala sa čarobnog skarabeja kojeg je držao u rukama i tigar je širom otvorio usta. Hajde, naredio je Gazimu, sve blago koje pronađeš je tvoje, ali lampa je moja. Međutim, čim je lopov kročio u pećinu, tigar je urliknuo. Ko uznemirava moj dremež? Ovamo može ući samo onaj čija vrednost leži duboko u njemu. Istog trena tigar je zauvek progutao Gazima, koji nije bio dostojan ulaska u čarobnu pećinu. Narednog dana u Agrabi sultanovi stražari jurili su za lopovom koji je ukrao parče hleba. Bio je to Aladin, snažan i okretan mladić. U bekstvu ga je pratio njegov prijatelj, Majmunčić Abu. Nakon što je pobegao stražarima, Aladin je dao hleb gladnoj deci, zato što je bio velikodušan. Aladin je bio siromašan, dok je sultan Agrabe bio veoma bogat, ali nesrećan. Njegovu kćerku, princezu Jasminu, nisu zanimali prinčevi koji su želeli da se njome ožene. Njen prijatelj, tigar Radža, znao je za to. Zato ih je sve rasterivao plašeći ih. Sultan ju je uzalud molio. Zakon nalaže da se moraš udati za princa do sledećeg rođendana Jasmina. Ostalo je još samo 3 dana. Princeza je međutim čvrsto odlučila. Udaće se samo iz ljubavi. Ali ko je bio taj čovek koji je po svaku cenu pokušavao da se dočepa tajanstvene lampe? Bio je to vezir Džafar, sultanov savjetnik. U odajama palate krišom je hipnotisao sultana kako bi uzeo njegov začarani prsten. Zahvaljujući dragulju u prstenu, bio je uveren da će pre ili kasnije pronaći onoga ko je dostojan da uđe u pećinu i dobije lampu. Uskoro ću ja biti sultan, uzviknuo je. Jago, mudri papagaj, smejao se zajedno s Džafarom. Princeza Jasmina je međutim bila srećna samo kada se osjećala slobodnom. Stoga se zagrnula ogrtačem kako je niko ne bi prepoznao i napustila palatu, šetajući gradskom pijacom kao obična devojka. Gle, tamo je bio gladni dečak. Evo, uzmi, rekla mu Jasmina sa osmehom, nudeći mu jabuku sa tezge sa voćem. I odjednom, lopove! Istog trena povikao je trgovac, smatrajući da Jasmina ukrala jabuku. Princeza je bila u velikoj nevolji, ali Aladin, koji je primetio njenu ljubaznost i milost, priskočio joj je u pomoć i odveo je na bezbedno. Upravo tada Džafar je gledao u svoju čarobnu kuglu, samo što nije otkrio onoga ko je dostojan da uđe u čudesnu pećinu. Zahvaljujući sultanovom prstenu, kugla mu je prikazala Aladina. Tako je, taj naizgled običan mladić krio je u sebi vrednost, veliko i hrabro srce. Tigar će ga pustiti da prođe. Vezir je zadovoljno naredio svojim ljudima da pronađu Aladina i zatoče ga. Uskoro su Džafarovi čuvari uhvatili Aladina i Abua i bacili ih u zatvor. Međutim, u tami ćelije čudni starac prišao je Aladinu, gledajući ga uz bezubi osmeh. Postoji pećina, momče, ispunjena blagom, pričao je starac Aladinu, pokazujući mu tajni prolaz. Nakon što su pobegli iz zatvora, starac je odveo Aladina u pustinju. Uskoro su se njih dvojica našla među peščanim dinama ispred čudesne pećine. Ohrabren starčevom pričom, Aladin je ušao kroz usta tigra, koji ga je uz upozorenje pustio da prođe. Ne diraj ništa osim lampe. Kada je ušao unutra, mladić je ostao bez reči. Pećina je blistala od zlata i skrivala ogromno blago. Među mnogim bogatstvima nalazio se i leteći ćilim koji je odveo Aladina do lampe. Kakvo razočaranje! Bila je stara i prašnjava i uopšte nije delovala vredno. Abu je međutim video ogroman blistav dragulj i nije mogao a da ga ne podigne. Dotakli ste zabranjeno blago, zagrmeo je tigrov glas u tom trenutku. Sve oko njih je počelo da se trese i ruši. Aladin je brzo skočio na leteći ćilim i stigao do ulaza gde ga je starac čekao. Međutim,
Pre nego što su uspeli da izađu, pećina se zatvorila. Taj starac je zapravo bio Džafar, koji se prerušio kako bi se dočepao lampe i opet nije uspeo. Sada je zarobljen u mračnim dubinama pećine, Aladin izbliza pogledao lampu. Činilo se da je na njoj nešto pisalo, pa ju je trljajući čistio, želeći da pročita. I tada je plavi duh izašao iz lampe. Neverovatno! Mladić je sada bio njegov gospodar i mogao je da poželi 3 želje koje će mu duh ispuniti. Velikodušan po prirodi, Aladin je obećao da će posljednju želju iskoristiti da zauvek oslobodi duha iz njegovog zatvora, lampe. Ali prvo, želim da postanem princ, zatražio je. Njegov novi prijatelj odmah se bacio na posao. Dao je Aladinu skupocenu odeću i pretvorio ga u pravog princa. Zatim su se zajedno uputili ka palati. Kada je Aladin stigao u palatu, Jasmina ga nije prepoznala i odnosila se prema njemu kao prema bilo kom drugom udvaraču. Međutim, bila je opčinjena čarobnim ćilimom i pristala je da se provoza gradom. Tada joj je Aladin rekao istinu. On je bio taj običan, ali hrabar mladić kojeg je upoznala na pijaci. Jasmina je bila veoma srećna jer joj je taj mladić ostao u srcu. Nažalost, Aladinova sreća nije trajala dugo. Džafarovi čuvari su ga zaskočili kada je ostao sam i opet ga zarobili. Nakon što su ga vezali, bacili su Aladina u more. Duh je stigao na vreme da ga spase, ali Aladin je tako iskoristio i drugu želju. Ne mari. Aladin se vratio u palatu i ponovo je bio sa Jasminom. Izgleda da je sve bilo gotovo za Džafara. Vezir je bio besan, ali i dalje je gajio nadu. Shvatio je da se iza raskošne prinčevske odeće zapravo krio Aladin, koji je imao lampu sa sobom. Naredio je Jagu da je ukrade. Lukavi papagaj je uspeo u tome. Sada sam ja tvoj gospodar, uzviknuo je Džafar nakon što je prizvao duha iz lampe. Želim da vladam kao sultan. Duh je morao da ga posluša. Želim da budem najmoćniji čarobnjak na svetu, zatražio je. I opet je duh ispunio Džafarovu želju. Vezir je upravljao sultanom kao marionetom, a Jasmina je bila primorana da se uda za njega. Međutim, Aladin nije stajao po strani, već se suprotstavio Džafaru. Magija tog pohlepnog čoveka bila je veoma moćna. Poslužio se čarolijom kako bi se pretvorio u ogromnu kobru i jednom za svagda otarasio mladića. Ipak, pred gamižućim čudovištem, Aladin je prasnuo u smeh. Duh je moćniji nego što ćeš ti ikada biti, doviknuo je veziru. U pravu si, odgovorio je Džafar, opako se osmehujući. Ali ne zadugo. Sada ću poželeti 3. želju. Želim da postanem svemoćni duh. Trenutak kasnije, Džafar se pretvorio u moćnog duha. Ali odakle dolaze svi duhovi? Iz lampe, naravno, gde čekaju da ih neko prizove. Džafar je u vatrenom vihoru bio usisan pravo u čarobnu lampu, koja je tada postala njegov zatvor. Avantura se srećno završila. Aladin je iskoristio 3. želju da oslobodi duha, koji je pošao na put oko sveta, a ljubav je trijumfovala kao najveća čarolija od svih.